Tip top. Prva štuka. Dunav. 4 sata. Tek sanice. Labudi se bude. Ja sam dobio na listu. Tako da, pozdrav iz Beća. Idemo spremiti opremu pa idemo dalje. Tek smo krenuli. Dobro jutro svima. Sa Dunava smo. Dobili smo jednu štuku. Znači grad je predivan. Samo smo u centru. Labudi spavaju. Ja lovim na štap 0,5-8 grama. Trenutno je mala nimfa. Na njemu ima 3 grama olovo. Na drugu stranu mosta. Tu ćemo se zadržati maksimalno. Tek smo krenuli. Sada je 4 sata. Ostajemo do nekih 8. Ćemo vidjeti šta će obala Dunava doneti. Nas očekujemo odjelo, pa ćemo sutra imati opet novu epizodu. Biće stalno akcije neke. Kako je divan Dunav. Ekipa bistro. Idemo loviti. Sati ujutro, grad se budi. Ja sam na vodi, krenuli su jako agresivno. Mali, ali udaraju na malo nimfu. Evo što vidite. 5 ili 6 grama.
posljednja lokacija. Lajkaj, zaprati, daj komentar, znak potpore da nešto dobro radimo. Opala. Znači, ljetno doba, velike sparine, a vi vadite velike ribe kada je zima. Tajna je ultra light. Evo ga, upravo u ovome. Tajna je u glavama koje su 3 do 5 grama. Evo ga, predivna riba. Pogledajte ribicu. Mala je gramaže 3 grama. Znači 3 do 5 grama za grgeća. 10 za štuku. I samo tražite terene gdje su prepreke. Štap je 0,5 do 8 grama. Nalon je full carbon 24, jer kažem bio sam na Dunavu pa sam se plašio ko dođe kakva još veća štuka od ove što smo ulovili od 2 kile. Tako da, znači ljeto, lagani pribor, lagana gramaža i samo šetajte, samo tražite prepreke i naći ćete ribu jako brzo.